više od decenije dobre saradnje sa gradom, a nakon tri godine pauze mi smo ponovo u Pirotu i veoma nam je drago zbog toga. Moram da zahvalim gradu na veoma uspešnoj saradnji do sada, gospodinu gradonačelniku Vasiću i gospodinu Petroviću. Ovaj projekat je krenuo februara 2023. To je regionalni projekat, inkluzija i ekonomsko osnaživanje Zapadnog Balkana, trajeće do kraja 2024. godine. Trebalo bi, odnosno plan je podržati 25 mikrobiznisa. Ono što je novina jeste to da je donacija u odnosu na sada, do sada, koja je bila 2400, prosečna donacija, 2400 evra, sada 3000 evra. Biće podržane ove delatnosti, već gradonačelnik je pomenuo, koje uzimaju u obzir zaštitu životne sredine, povećanje energetske efikasnosti, zaštitu prirodnih resursa. U pitanju su usluge i zanati. Ono što je takođe veoma važno pomenuti jeste da za ovaj projekat mogu svi da konkurišu, ali se prednost daje mladima, nezaposlenima, ženama i svim onim teže zapošljivim kategorijama stanovništva. Htela sam još da dodam još jednu novinu, a to je u vezi uslova koji bi trebalo da se ispune nakon potpisivanja ugovora sa HELP-om, kao i do sada, to je obavezna registracija delatnosti, 20% učešća od visine granta, zatim poslovne obuke i to je ova još jedna novina, jer do sada je bilo da se sve firme koje su starije dve godine, još jedan uslov su imali, to je uslov zapošljavanja, u ovom projektu taj period je povećan na 5 godina, dakle to je taj dodatni uslov, malo je relaksiranije za sada. Kao regionalni projekat, nemačka vlada, koju takođe moramo biti zahvalni, koja je izdvojila sredstva od 1.300.000 evra za realizaciju projekta, a u Pirotu već ste čuli koliki je taj iznos. Mi ćemo odmah da krenemo sa informativnom kampanjom kako bi stanovništvo moglo što pre da se upozna sa projektom, sa načinom i uslovima konkurisanja. Pa ću da iskoristim priliku da kažem da je već prvi informativni sastanak zakazan za 28. april u prostorijama mesne zajednice Temske. Zatim istog dana u 13. časova u Borovoj sali gradske uprave Pirot. Oni smo 4. maja u 12. časova u Domu kulture u Krupcu. Istog tog dana, 4. maja u 13. u Domu kulture u Poljskoj Ržani. Zatim 8. maja u 12. časova u IT trening centru i posljednji sastanak je zakazan za 11. maja u Velikoj sali gradske uprave Pirot, takođe u 12. časova. Tako da, eto, to je ono što sam mogla da izdvojim kao najbitnije za ovo vraćanje.